pretpostavljam da je motivacija kod što si išao u ACA kod Kadirova bila lova. I, mislim, jedan od, osim porucanih izazova, mislim, to je jedna od... Kad pogledamo kvalitetom, definitivno najboljih promocija i kvaliteta mečeva, ona nije toliko istaknuta, medijski promovirana, jer jednostavno ima puno Čečena, naravno, Dagestanaca, ljude s tih područja koji širem svijetu ne znači ništa. Oni tako su onak samo jedan od brojeva, jedan od tih likova koji ima 15-0 ili 15-2. Ali opet, priče znam, i kad su bili tamo i Verdum, sjećam se, i onda ih je dosta se kritiziralo po medijima, ali onda su izašle neke informacije na vidjelo da se stvarno grda lova okreće. Kako to izgleda? No, te imaš neku priču u ludu, daj nešto, da možemo napraviti neki klip ludi za par sto hiljada. Prvi put kad sam bio u Ekaterinburgu, radio je Emelianenko i Gonzaga. I sad, Emelianenko je domaći borac, Gonzaga je ono stranac koji je, nije imao trener, on imao nekog čovjeka koji je došao s njim. Nije on išao, ne znam da li taj čovjek išao u ugao ili nije. I sad, oni u principu donose pare, tamo dolar samo se plaćaju. Znači oni uopšte ne koriste rublje za plaćanje, za isplate, za bilo šta drugo. I oni ljudi onako donose pare upakovane u one najlon, u najlon, u kvadratnim metrima, u kubnim metrima. Znači tebi sad to izgleda ovako. I ti sad dođeš na isplatu i tu ti se... Čekaj, šta je, to je neka prostorija i svi su u redu, ili tako? Da, da, ne, to je kao restoran, ali ulaze pojedinačno ljudi. I sad, pošto sam ja bio officials, prvi put sam ušao ranije, jedno sam imao borca u ACB Young Eagles. I sad, to ti ovako upako ono, taj najlon i on, njemu je glavno oružje skalper. Da vidi koliko si ti zadovoljan. I sad, pogodili ste se vi neku cifru za borca. Ali on ovako uzima skalper i sad gleda tvoje lice, ti si nezadovoljan nešto, on te ovako gleda i samo ovako vuče skalperom. I kad ti počneš da se smeješ ovako kao ti sad, on na ovu stranu skrene, izvadi ti ovako lovu, bup, i stavi na stol. Sad ja prvi put kad sam to video, a ja se mislim, da li da tražim, nisu mi platili prtljak, da li da tražim $20 za to? Oj, kad sam ja vidio šta se, ovdje nema ništa ispod stotke. Znači, to su sve stoki. Čekaj, oni to sve odokativno. Znači... Oni se dogovore nešto, znao šta seče, razumiješ? Od prilike zna. Ali ono, ako ti, neće ti dati manje sigurno. Znaš, i mene su častili posla, znaš, sve. Tako da, Gonzagi su ta dali, možemo pričati o cifru? Da, naravno. Možeš o podcast, možeš pričati o čem god hoćeš. Da, Gonzagi su ta dali, ne znam, 120-130 hiljada u kešu, u ruke su ovako u krile. Znači samo su ovako otpakovali, ovaj drugi ima najlon, upakuju ti u najlon i ovako ti guru to u krile, znaš. Jesi zadovoljno? Otko znam, jesam zadovoljno. Otko znam koliko ovdje, pa nema brojač novčanica u džepu, razumiješ, znam, sad jesam zadovoljno. Pretpostavljam da jesam. I on čovjek isto tako ima kao nekih troškova i kao da li da tražim kakve bre troškove, razumiješ? Svi tvoji troškovi u Rusiji su ukupno $200, razumiješ? Ti sad imaš tu 120.000 u krilu. I onda smo došli na aerodrom, on i ja smo išli zajedno i on sad meni kao šta ćemo sad, znaš, smijem 10.000 da prenesem, mislim, ne smijem preko toga, razumiješ? I čovjek onako daje meni je dao više do duše, pa mi sad tu putnicima dajem, ajde molim vas, izvinite, možete samo 10.000 kroz ovo, i on, pa to je strašne stvari. Strašno, nevjerovatno. I oni sve to tako rade, razumiješ, sve ide u kešu, imaju puno obezbeđenje, ljudi voze one Maybache, svi razumiješ, vade iz tih gepeka tako pare i samo tako idu, seku i plaćaju. Znači, tako da, ko zna šta se ekosistem skalpuju. Stari moj knjigu možeš napisati, jemate. To je jedno totalno ludilo. Viktor Pešta isto bio, isto smo, dali smo u manju sumu. Na sljedećem eventu je on bio, a Satoshi je bio pre toga i mislim da je bio Bigfoot Silva sa Narcisom pre toga. Tako da to stvarno ono priča, to što se doživi u Rusiji, to nigde ne može da se doživi. Veruj mi, znači, u Americi postoji sistem. Kaj je sve kad je bio ovde, mene su i sad zvali da su u Varšavu kad je Lemi radio. Oni uplaćaju na račun, da, ono, tako i meni isto, sam radio dana. Za njim. Da, a i više, čak i meni su ono, neke potvrde moraš, da, ono, dohotku, pa jednu, pa daj poreznu potvrdu i na kraju to prođe. Oni ne sjetiš se da si radio. Ne sjećam se šta sam, ono, legle mi na račun, ono, ne znam, tako da to mi reći... Okrti čovjek zvekra, ovako, bum! Sinke, tak ćemo mi burat. Ti dođeš srećen kući, razumiješ, ovako imaš bunt, ono stotki, ne znam, da promenim stotki, nikoji odnos u odnosu na euro, ništa, razumiješ. A dođeš kući, staviš to u neku kovertu, tamo čuvaš,
totalno luda priča. Cinke kad budu na kraju mjeseca plaće, doporeću sve ovako ću mi posjest, ovako tu i uzit ću jednu vreću onako ću sa skalperom. Ajde, evo ti. Onak gleda, Cinke, koliko je zadovoljan. Da. Koja genijalna priča, sviđa mi se. Tako da, eto, tako to funkcioniše tamo.